Šta paničiš? Gdje, brate, ja ne mogu. Dobro, znaš kako, ja na primjer, a to je baš različito, evo, ja isto kad sam sad sedi, kad sam bila mala, na primjer, ako me nešto zaboli, ja se obratim uvek mami. Znaš, šta god imam temperaturu, ja mama, ne razumeš, i uvek mama trči, razumeš. To nije mi dobro mama, razumeš. A tata je za neke druge stvari, nekako, znaš, tata da se mazi, da se igraš sa njim. Dok mama je za neke ozbiljnije stvari. Šta ćemo da jedemo mama, a gdje je mama, razumeš? To jes. Sedim sa njima, ako pijem kafu.